Dra. Padę drew. No a nam. Kamera. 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 Tata, kretem czynu. Koks ty kreteneczka. Czemu skaczę po kucie do głupie, brat? Skaczę po kucie za kucie. A deciesz bez sumy, wiem, ty nie jest daczka na synarna. A deciesz bez pasu, szobry. Kofa kreten, daczka. Oj, bo wiem, no. Kako smiesz co mocu, każdy kreten. Bo ty, tata. Ty idę mi budeš od sebe brži, vrde. Pa rekao što da te potim. Ma jebi se. Ma skidaj se, znači. Ma skidaj se. Još jedan ti prošao, nek se zgore. Lohe pet je. Ti budeš tako. Prošao i zašao iz kuće. Ja ne znam te šute, molim. Ja ne znam te šute. Ovo je smijem si, čekaj. Aj, kako imaš tu dec. Znaš, ali... Boći, tata! Želi će da mi ti budeš, tata! Mutilo se dre! Gdje? No, cijeka da koma. Kuća njihove. Gdje, drev? To ti je to. Čutim. Znači, Darko guta kolo, dvojca kuće prilazi Stefanic. Bježi Pokemon, ono da ne bio. Šta bježi? Kuće dvoje. Kako sam znala, brate, niz koljena mi ide z novoj majke. Ali sa sporačne strane, majke mi odozdo. Kad si smrda. Skaplja. E, bož. Roda, bož. Še dre, jedan, tri. Drugu skriptaš. Aj, mu mokno. Kad mi pokljeno, nema da više smije se joj. Ima skriptu da umire pre nas. Ima skriptu da budeš ratar najveći. Kako smiješ šocu s vami tako? Dačko ide kod psihijatra. Slušaj ga, e. Da ubi ga, što ga gledaš? Ja mu smog, ja. Gleda jednog, dva se kresu. Evo ga. Evo ga sam Mario. I evo ga, dje je na kraju zadnjeg. Jebi ne. Čujo. Pa jebi kur, a jej se jebi. Kur se. A zato sam napis. Jem baš mi tako da kaže ja sam otac. Jer da mi ti budeš tata. Imam skripta da si retar kao. E, flasko. E, a znaš ti što je najveće tugu, što stavi lik skriptaš i bude zadnji, brad. Ja, bolesnik u glupi. Si klinac mali na pačem glupi. A isto smo godište. On 9-8, ni klinac. Služi klinac, isto smo godište, brad. Kakao razlijek. Bežo. Ne daj Bože da ima nisa voda sada ti. E, lajka kudaš kanter na voda sada. Hvala, sada budala. Sada pa ne dre. Sada pa ne dre. Lajka ku igraš u voda sada. Alo. Više stranice komentariš. Alo. Maja. Bu, finu se što je sada. Ovo je sada, budajmo.
Grije, nisi brate najgore, ova ima 0.5, evo ga zadnji. Alo, Pokimane? Ubijam. Budimo sad tih. Budimo tih, molit ću. Alo, retardi. Pokimane? Šta je? Je li igraš Counter na VS-u? Šta? Čekaj, neće. Jeli, je li igraš na strelicu? Kiko iz pet. Na VS-u. Jesi lajkovo drugu status? A nema, nije to sad moja, brate, vidi ga. Gdje? Gdje? I da se Španija trese. Ajmo, kantaraši, koliko nas je online? Like, Juradin iz 100 slikova. Pa sad pa što nisi rekao si ja VP, brate? Ajde, kupenci. Ajde, kupenci. A sve te gurne. Brev, mu je bilo na sve, ja mislim. Nije. Pa u kuć pa. Brev je stupat. 8 HP. Odšao ja, odšao retri ima 0.5. E, u kuć, znači, drev. Ajde oću. To je hev, pokemane. Alter 2. Uuu, bedre. Boost room. Evo ga Marko Fišćak. Pade. Sjeti ja. O, mene čak. Jelupo, Juri. Ne te pita neko nešto. Progerčina te ugaćam. Rekao sam šmekjarčin. Progerčin. Progerčin. Ubijemo nekde. Admin. Samo kanta. Budala, gleda. Ja kažem. Šmekjarčan kaže progerčina te ugaćam. Aj. Veli, alo šmekjerčino veli, progerčino ti ugaćam. Ajde beš. Kako je to kretel, bre. Dovoljno reći drugo, dobro. E, ovo je uploadat ću kasnije. Da mi vidim. Oće e, ti li? Ma, došla na, ide, ide. Ajde da ti drugo stavim na stranicu, skupiš lajkovi. Da, šut. Šut. Sve znam. Ovo je stand, kuda ga jebe crnac. Mare! Kuka ček? Jebo, sota, evo ga. Ne vidi, ja prvi pao. Evo, gledaj. Ne vidi, gome ne vidi. Mi se vidimo. Gdje je dre, sam ti vidi u kući. Čuti, pate mile, kada čujemo lukni. Šmekjerčine! Pa ne umiš! Nemoj da se negeraš, utičemo na plaću, isto kad tebe na vid. Kako mu imam čina vlika. Kako je to pregarčina? Kako je 2-6, niče nema 5-3-13. Uj. Eto ga. Bravo, bravo. Ovo je ko konj po betonu, brate. Ko drem po beton. Ramović.